trenutno ubacili stare madrase sa tamo za pojačanje vaše naučanstvo. Ma kakvi začarani zamci sa duhovima i kuće zraza sa smetnim miševima. Na šasti materni dvor je atrakcija prvog reda. Dvorci ste me, ljudja, vaše naučanstvo. Pa stvarni mi da mi prskaju vaše naučanstvo. Gdje desni skrolo, odakle ruše. E pa to je malo še živice, taj nije pisao samo. Ja volim na kolonije i uzbuđenja. Da se kaže tak, vaše naučanstvo. Samo tak. Pati žene moće više ne podupiru. Jeste vaše naučanstvo. Ponekad neko od skuraka prikrade se kuli samo da bi ih opsovala.
a ovi iz kuna odgovaraju još gorim pogrdama. Neki od njih stojam poznaje i po glasu. Jesi li ti to, Ustavujiću? Rđo glada. A Ustavujić čuje da njega. Duga si posta zapostio, Stojane. Dojadit će ti. Gledaj ti svoju purpušinu, a ne brini za nas. Imamo mi rane i džabane, carem da ratujemo. Znam, znam. Velčice ti vilce već utrnule, kad već treći dan isti zalogaj voska žvačeš. Hvala ti, puška Stojane. Čuo sam da si šađija, ali opet nisam znao da si taki. Jazuk što nije živ, crni i Đorđe, vojvodo bi te učinio. No je skapo na čegelima u Biograd. Ne brini ti za Đorđija, nego mi pomoli samo, ako smiješ, samo nosi za te ljese, pa da te bez nosa pošaljem Hanumi Užice. Was developed, one that involved totalitarian agriculture, and now se i opet okrenje gleda, gledam, jel ovo Žarko, nije li Žarko,
Pa mislim se, nije Žarko, šta će Žarko, sikira, vidi ko bio nosi sikiru u ruci. I mislim se, a gore iznad moje njive ima ušum i grama. I sad ljudi dolaze tako, ko se usta dolaze sa sikrom po sitku, ali koliko se sićam, Žarko nikad nije dolazio. I, ali nisam dobro vidio jer mi sunce išlo noći. Okrenem se ja na drugu stranu, a mater razmotala pite, pa me pita ošto. A ja se tu noć prepio, pa mi ovo oranje taman dobro došlo u, za mamuru, lišće na mamuru iz glave. Pa gledam, ljudi moji, i sad se kaže što nisam pojio tu pitu. Svoju nekorektnost koju ste mi svojim prijedlozima naneli, to ćete najbolje učiniti ako uzmete svoje stvari i odmah se iselite iz kuće. Kako? Da se iselim? Da. Je li to vaša naredba? To je moja molba. E dobro, ispunit ćemo je. Ja sam i bez te vaše molbe upravo krenuo gore u sobu po svoje stvari, ukoliko prije sada. Ali jedno bih vas molio. Da li i kada možemo da nastavimo ovaj razgovor? Kroz 6 godina, kad me prođe žalost. To znači nikad. E, možda je malo rano, ali i ja bih vas zamolio da me potpuno izbrišete iz spiska loših rođaka. Neka je sasreću. Učinit ću kako vi kažete. Kad neko gazi po mom splavu, ko plastelin curiš mi kroz prste, večeras ću ti srce razbiti od glavu. Večeras vjetar leži pod nebom, večeras lišće miriše na san. Pjesma mi je večeras puna usana, kako sebe večeras volim ja. Večeras sam sjajan, oh, večeras sam sjajan.